prvi put vadim sa čoveka. Stvarno? Ne znam, za koja... Informer. Informer. Ajde, kreći, ajde. Pucaj. Ajde. Ovo jeste? Jasno, jasno. Moj, ja sam srpski telegraf. A ti si sr... Aha. Da, da. Čekaj, vidjet ćemo cijelo. Ajde, pričaj. Ajde, kreni prvi. Evo ovako, vidimo te, nisi dugo pojavljivao u javnosti, evo, došao si na finale, šta se dešava kod tebe, što te nema, vidimo da treniraš i svašta nešto, ali zašto te dugo nije bilo? Tu sam ja, samo vas nema. Mm-hmm. Pa ne, pazi, nisam se nešto, kad sam izašao iz reality, nisam se pretjerano bavio napolju realitim i nisam pretjerano gostovao u emisijama. Trebao mi je odmor, trebao mi je oporavak, imao sam tako nekih privatnih stvari koje sam rješavao i bile su u nekim procesima, tako da sam, eto, tako bio malo, na tvoju korist malo to. Konzervativan, zatvoren i rezervisan, uh-huh. Ali eto, sad je to mnogo bolje. Ti si pred ulazak u reality pričao da postoji devojka s kojom si raskinuo za... zbog realitija. E sad, ja mislim da samo ste se vi pomirili nakon izlaska iz realitija, ali sam ne znam kako je vaše trenutno stanje. Mi zapravo tada nismo ni raskidali. Samo ste bili u pauzi. Nije to ni pauza bila, mi smo bili u aktivnoj vezi, samo što ja nisam želio i nisam htio da eksponiram svoj odnos, ni svoju djevojku, ni... Htio sam to da sačuvam taj dio privatnog života za sebe, naš. I... sačuvao sam ga i mislim da to javnost ne zna, ali to je jedna ozbiljna ljubav, prve ljubav. Jeste bili zajedno na moru ili sama bila na moru? E, to stvarno ne bih to otkrivao, i nismo trenutno u vezi, tako da ne znam što se dešava. A sad ste raskinuli? Pa trenutno nismo u vezi. Aha, dobro, da si ti planirao da se ženiš za njom i staneš na ludi kovi. Joj, sad moram te stopiram. Ne bih da govorim da želio sam u tome stana, ako bude nekad bilo vrijeme. A da li ti osjećaš nevremost? Ne postoji odnos između meni, nema odnos. Generalno govorim, da li osjećaš da ti je vreme da staneš na ludi kamen, da postaneš otac? Pa iskreno, sa nekom pravom osobom, sa pravom osobom, da. Ali ovako sada brzam negdje da žurim i da smatram da mi je vrijeme i da negdje kasnim, ne, osjećam se i jako dobro i imam vremena i moje vrijeme tek dolazi. Čime se Mensur bavi, evo da te pitamo sada šta radiš, čime se baviš? Mensur je skoro završio akademiju na kojoj je bio. Mensur trenutno odmara i ljetuje, od zimske sezone krećemo sa nekim poslima, a trenutno onako živamo i radimo na nekim, u procesu su neki nekim osjećama. Znači tek od septembra ćeš da se aktiviraš na poslovnom planu? Recimo, tu smo mi aktivni i trenutno i konstantno, ali aktivnije ćemo biti, nadam se, od septembra. Ja, to znači da si stavio reality po strani kompletno, nećeš više učestvati? Pa za sada, što se sada radi nekog vremena. Sad se namreći pitanje, nećeš raditi 2-3 mjeseca, od čega živiš, jel su to pare od reality, ali imaš nešto sa strane? Ja moram da vam kažem ovako, ja sam oduvijek ovako, ja živim, uživam konstantno i jako mi je dobro, jako mi je lijepo. Nije, od čega da se pare, to uopšte nije bitno, bitno je da živimo jako i da živimo dobro. Jel ti drago kad vidiš, recimo, ja moram da te pitam za bivše, da evo i Mina jako lepo živi i možda ne želiš da pričaš o tome, ali vidim da se snašla da lepo živi, ne želiš ništa o tome, jel da? Ili ne znaš ili ne želiš? Dobro. I evo, da te pitamo od ovih dešavanja, aktuelnih, šta ti je zapalo za oko, šta ti se nije svidelo, svašta tu ima, nekih preljuba, svašta nešto. A ništa to nije novo, ništa to ništa što radi za video do sad, ništa to nije. Ništa to mene ne čudi, već se to godinama unazad dešava i iz godine u godinu i sezonu u sezonu ponavlja i sve to. Ljudi su spremni na sve i svašta, tako da mi ništa nije iznenađujuće. Očekivano je i čekao se samo moment neki kad će neko da napravi prvi korak u ovoj situaciji, poslednju koja se dogodila preljubu u pitanju. Svi ne znam šta bih ti rekao, postalo je, sve je to normalno da je okej postalo. Da li se očekivao će to biti baš ovi akteri, jer si mislila da će neko drugi biti? Pa, znaš kako, neko ko je malo iskusniji u tom svijetu, ja sam vidio to od samog starta, vidio sam od samog starta da tu nešto ne štima i da tu nešto nije kako treba i da se tu čeka i traži samo neki, kako bih rekao, neka žrtva koja će da uđe u tu priču. Bukvalno je bilo eto tako. Samo neko, bilo kojim, samo da se, znaš, da se raskanta taj odnos koji je
koji je raskatan od strane samih aktera. Znači, misliš da taj brak nije bio uopšte pravi? Nešto nije bilo u redu, mislim, nije neko tu nije zadovoljno bio. Imam, čak neka se znaja da je ta djevojka, to jeste žena Ivana Marinkovića, samo raspodijena bila na više tih strana i da je se samo čekalo moment s kim će da bude. Tačnije, gde će da upali, da. Gde će da upali. Bilo na više strana, dosta je puta bila odbijena od strane mnogih muškarca, pa je upalilo tamo gdje su bili mentalno ili ti tako na bilo koji način najslabi. Jel tako? Tako je, upravo sam potpuno, da. To bi bilo to, nećemo da te gnjavimo, više srećno. Hvala ti puno. Hvala.